Pozdrav svima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video, znači ne mogu sad puno da se deram, vidite sve u naslovu. Danas ljudi objavljujem broj telefona na Instagramu od Mihajla Madića, znači ljudi moji, na jako lak način smo muzili, rekli smo kao kamerman i Mihajlo Madić otišli u radnju ponovno da uzmu sokove, neke zezance i to. Ja sam rekao Mikiju da ima neki čovjek koji krade stvarno telefone i rekao sam da ostavi, tako da ljudi, tu je Mihajlov telefon, sad ću baciti isječak kako sam ja stavio tu kameru na zvučnik i vidjet ćete ono kako je bukvalno lagano, ono, Miki ovdje ostaje telefon. Zezo, če da vidim? Canon. Stani. G7X. Nešto me zeza kamera, vrate, baš. Mora se kupi nova. Neće da snima nešto. Uf, bre ljudi. Miki, dobra kapa. Skini kapu sad. O, brate. Bibi, hoćete vi? Aj, uzmete, odete neki sok da uzmete, ti Bibi. Sve mi jedno. Pa ima radnja blizu negdje. Ima doksin, hoćete zajedno da odemo. I ćemo ti i ja malo spošati. Ajte vi malo, ja ću to da vidim na kompjuter da ti da nešto odigram, neke igrice, ako mogu. Alko, samo da odmorim, Alko, ako može. Može, nije problem, brate. Trebaš tu da ostaviš telefon, nemoj da ti neko krade do radnje. Bolje po tebi, veruj. Znaš me, nikad su krali telefon. U Novom Sadu meni broj telefon. Bolje tu stavi, brate, ali ti puna baterija. Puna. Pa vidi, proveri. Ču moći da vidim snimke, što se snimao, brate. A slabo imam snimke. Mislim da nisam snimao. Ostavi bolje, ima ljudi kradu, razumeš. Pa, ostaviš, ja ću pogledati tamo dok se vratite, što treba još da snimimo, brate. Evo, samo sekundu, ovo da isključim. Još par klipa. Evo, ovo ima nešto na TikToku, ovi što su gađali. Oj, ne ubit ćemo ih. Nebe, to su deca, bre, Miki. Nemoj se brineš. Znači ostaviš tu fon, odete ti Bibi malo, prošite ti malo više ovo na nekih 15 minuta. Evo pogledaj samo dosta. Imaš ti tu dosta za vlog, pogledat ću ja to. Velj, ajde radi 5 giba. Evo čekaj. 5 giba, 50 euro. Dobro, povrećo to man dok se vi vratite šta još da dosnimim. E, možeš ti da mi pomogneš oko jednog klipa. Igra sam Forzu naš, ono. Da mi si izedite, jer ne umem da edite. Dobro, to ćemo kad se vratite. Dobro. Ajde, ništa, Miki, meni uzmi sok od... Od breskve. Ima jedna vitamin od breskve, hoćeš nju? Misliš? Ali mora da pođete da vam pokažem. Divlji. Malo pusteno, ne znam. Ti i ja idemo, znam ja sve. Dvojice idete. Mi ovdje dosta nam diskuliram, malo da odmorimo. Pa dobro. Ajde. E, ne, uzmi mi pivo. A ne, vozit ću. Nemoj pivo. Na šta je najveće? A što ne sam pivo, Miki, reci mi. Nije dobro. Za šta? Pa, voziš, vrate, a ne... Alkohol, to proveravaju. Pa potplatim ih 500 dinara. Pa znaš? Ma ne, nego provjeravaju noti i stavljaju na usta. Pa stavi usta i vidi, ja sam pijan i ja mu dam 500 dinara i on će reći okej. Ne znam. Misliš da neće uspjeti? Ne znam. Ne znam. Ne znam. Evo malo da se zgrijem. Sve sam se... Ukočila mi se ruka, ne znam što mi je. Ne znam. Pa boli me ruka nešto, ali malo da se sačekam. Alo. A ja me tu pirat. E, možda poslalite samo malo da mi daš... U, to su zelene, imam plave. Vajk, šarko. Nije... Možeš od jagode soka? Jari! Ajde, velja. Mi, Halo, šta ti piti? Ja ću pijem plazmu svežu. Vau, će. Pa isto odbereš skojiti. Nemoj, loše. Što? Ajde, ja ću klaker. Ume da počne. Šta je klaker? Sok. Klaker, što je to? To je kao klackalice. Vidim, šta je klaker? To je klaker kao... Sok. Od čega? Sok. Od soka. Crven. Pa gaziram kao... Dobro, to ćemo sam soke. Dobro, to je to. Uzeo, how much time? Ja sam je terate da idem, a ja jedna umoran. Ajde, kreći. Dobro, meni uzmi ovom. Ma, nema ništa, mi niste zaslužili. Nema ko, nema ko. Čemu krimš? Ajde, sad bi sve. To je to. Ajde. Ajde. Pokidajte, kupite dobro. Pokidajte. On puno telefon. Ja, još zaboravim. Duma telefon. Miki. Čekaj, mi ćemo da žavamo. Kradu telefon, ja vam se zajebaš. Ja ću isto da ostavim, neću da nosim dalje telefon. Pa ja sam ga stavio tu. Vrati ga vama, znam zašto ti kažem, zašto u radnju da proverim snimke. Ima jedan čovjek koji je, brate, samo uzmi telefon i to je to. Koji sok, krokil? Da. Krakel i nikak, kartofel. Što te reći? Krat.
Okay. Slabo, toliko pitanje. Da proverimo snimke. Pazi samo na njega da ne zaspi. Stavi ovdje, valjda će ga, valjda ga neće niko uzeti. A? A neka tamo bude. Ajde, vidimo. Nek bude tu jedan. Pa da proverimo vlogove. To se opalimo kompjuter. Znaš ti gdje je taranja? Ne radi kompjuter. Ne ostruje. Ne ostruje. To je to, vraćo. Znači, tu je telefon. Miki ispo malo najvan, iskreno. Znači, na lak način smo uzeli njegov telefon. Koji je u pitanju telefon Goldie? Znači, ovo ti je J23. Nije! Znači, ljudi, evo ga, Mihajlov telefon uzeli smo tako da ima Netflix, car, ovo, onaj, ljudi, malo, čisto malo da vidimo, nećemo ulaziti u poruke, znači ima Instagram, igra malo bilijar, Viber, YouTube studio, Trovo, Headball, ovo sam ja igrao pre 10 godina, ali dobra igra. Ljudi, sve u svemu, ekstra, znači, za sad uspješan prank. Ja li cilu sam. Nemoj zatvarati! Što? Sjebaćeš mu kabel od interneta. Da. To ne, Zoki rekao, Zoki fake. Ok, ljudi moji, znači prije nego što krenemo u video, zamolio bih sve vas da udarite subscribe dugme, jer nam fali, ja mislim ljudi da vam fali oko 69.000 subscribera do 700.000, tako da svi kliknite sad subscribe crveno dugme i obavezno lajkajte video. Evo ljudi, Goldenitu iza kamere, snimi Goldenitu sebe. Znači ljudi, to je Goldie, koliko lajkova Goldie, brate? Ljudi, ako ovaj video ne zaslužuje 32.700 lajkova, ja ne znam, znači, eto, ljudi, stvarno. Iskidajte svi lajk da nastavimo, znači na youtuberima da radimo, isto naćemo nekim glumcima, futbolerima, ovaj prank, nevjerovatan prank. Ljudi, ok, znači sad šta je fora? Ja sam ljudi već kupio karticu, znači ja mislim da mi je tu. Kupio sam MTS karticu zato što Miki, ja mislim, isto ima MTS, pa čisto ono da nešto ne zeznemo. Ovo će ljudi biti nevjerovatno zato što ono, reću čak kao, kad ga budu zvali, on će biti ono nervozan, ja ko me zove, kak je ovo, kidere mrtve, ovo ono, i onda ću mi ja reći, ma neke devojke te zovu, znaš, javi se. Tako da ljudi, evo, ja mislim da, to je prepaid SMS kartica. Tako da, ajde ljudi, znači, sad ćemo da promenimo lagano. Mislim da trebam samo kao nekog da nazovem i to je to odmah se aktivira. Moramo ljudi požuriti zato što, rekao sam kamermanu, znači kamerman je krenuo sa Mihajlom, rekao sam ono nek se zadrže nekih možda 15 minuta, ovo ono, znači, čisto da bi mi stigli, jer ja ljudi moram i da uđem na svoj Instagram, znači, svi mi se zapratite moj Instagram, ljudi, svaki dan kačem neke slike, počeo sam biti aktivan, tako da zapratite me na Instagramu i ja ću ljudi tu objaviti Mihajlov broj telefona, znači, pokon ću napisati, ali naravno, ovaj fake broj telefona. Pižirati? Da, piše ovdje u pravilu. Ali to nećemo da čitamo, čekaj samo, idemo ovako, search, Bojan, ljudi, znate kako je Mihajlo mene nazvao? Simi Bojan Novi Sad. Simi Bojan, ko, ljudi, nemojte da me neko zove Bojan, znači, to ja ne volim. A šta? Jedan, srpski. Dobro. Dobro. Hajde, kunja. Evo ga, ljudi. Evo ga ljudi, znači zove mi Mihajlo Mandić 064-550-3799, znači to je njegov... E, brate! Šta ima? Evo ništa, evo dati ga malo, a? Ajde, brate, dođi, spremamo tu, zvati spremamo Patrika, čujemo se. Ljudi, to je to, brzo dopadimo live na Instagramu, da kažem ljudima da snimamo prank nad Mihajlom, objavimo broj telefona od Mihajla. Znači ljudi će biti u šoku, jao svi mi šta lajvuješ ovo na Instagramu, ljudi stvarno ne lajvujem na Instagramu, toliko više na YouTube, čemu to kanal, ovdje će biti moj drugi kanal za streamanje, svako večer tamo streamujem. E, da vidimo sad koliko će gledalca biti na Instagramu, ja očekujem brate jedno 1000 ljudi, znači ljudi očekujem jedno 1000 ljudi da bude malo mi loša frizura, koliko ima, 268, 400 ljudi, ljudi, ajmo da 2k ljudi, 500 ljudi. Znači ljudi, pre svega budite, koliko je došlo na live stream na Instagramu, budite tu, ostanite, 1000 gledalca, bravo, ajmo ljudi, bar da bude 2000 gledalca, znači ljudi, nevjerovatan klip snimam, pozdrav za Bogi Batino, najjačeg producenta, svima će biti live večeras, neće brati biti live, ali ljudi, sad trenutno snimam jedan od jačih klipova, ajde da pogodi, znači ljudi, kogod pogodi koji klip sad snimam, dobijem moderatora na Instagramu. Ajde, bit ću. Ajde ljudi, lajkujte stream, koliko gledalca, 1600, ma jo više od dvojaža, brate, ajde ljudi, lajkujte taj stream. Simi 06, mnogo volim 06, moram pod voz negdje, ajmo ljudi, lajkujte stream, 1700 gledalca, ajmo braćo, na 2000 gledalca, govorim, znači koji klip, Simi kad se vraćaš kući, pa verovatno sutra, brati moji, gle, Gogija, ajmo braćo, ajmo ljudi moji, ajmo ljudi, da vidimo, ko će pogoditi koji klip snimam sad, ajmo ljudi moji, pozdrav za brata Jovilića futbalera, Sara Prokoj, Saša Prokojić, ljubi ga brat, pozdrav za Saleta, gdje si Sime, evo brate snima se klip, ljudi, niko do sad nije pogodio koji klip snimamo, jel ste vi realni ljudi moji? Aj ljudi, pogodite, koji se kada sad klip snima? Da vidimo da li će neko znati, pozdrav za Croa. Znači ljudi, palimo live na Instagramu, ima nas skoro 2000 gledalca, a niko nije pogodio koji klip snimamo. Brate, požuri, prošlo već 3 minuta, 4.
Au, da, brate. Ljudi, evo je Mihajlova kapa. Evo ga, 2000 gledalaca. 2000 gledalaca, to je to, ljudi moji. Znači ovako, ljudi, snimam klip, objavljujem broj telefona od Mihajla Madića. Znači, pozdrav za mog brata, za Firovskog, krv, brate, taj čovjek. Ljudi, znači, snimam klip, sad trenutno... objavljam broj telefona od Mihajla Madića. Znači, ljudi, tu je njegov telefon, evo ga Mikijev telefon. I sad ću, ljudi, na sljedećem, znači svi uđete sad na moj Instagram, mislim na story, objavljam story za 2 minuta, to je za minut 2, objavljam broj telefona od Mihajla Madića. Svi ga zovite i ono, znači zezajte ga, si, doćemo, zapalit ćemo ti kuću. To je, ne, to ne, to bolje. Zovite ga, reci, e, ovdje neka jeca, hoćeš da se ono, jedemo vešalicu. Razumijete, ljudi moji? Da, to je to, ljudi moji, znači uđite svi na Instagram moj, sad objavljam broj telefona od Mike, ono, sprdajte ga, ima devojka, pravite se da ste devojka, ovo ono, znači pravite show, pravimo najjači klip i to je to, ljudi moji. Vidimo se na storiju na Instagramu. Rrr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 
Ljudi, samo moraš brzo. Odradili smo live na Instagramu, čisto ono da objasnim ljudima sve. To. Objavio se snima klipa, ovaj prvi. I sad ga odmah pustimo da uđe i onda će za nekih 30 sekundi da krenu da ga zovu. Da, stavio sam story. Jel' ostavio objavljen? Da, stavio se kod ovom jednom safri. Brate, mi smo mu sjebali kabel od interneta. Nismo, brate. To je to, gotovo. Čekaj, ne, otvori, otvori još. Kameru stavi, znaš gdje kameru stavi? Gdje? Otvori još. Stani. Već ga zvao, ljudi, bez ovo. Daj kameru. Otvori. E ti odavde proveravaj, ti sad i tu ljubite, brate. I tako nekad digni ako je, znaš, ako se ne vidi glava i to. Tako je, od... Spremam kadar. Jesi ga vidi? Ne. Ajde. Vidiš se. Znači, Miki se, ovdje se vidi glava. Vidi se glava. Ajde, brate, donosi taj sok više, jebate. Alo, kakav Đura, ajde, slušaj, dođi vamo. Ajde, Đura. Đura, ajde, prekidaj, jebate Đura. Posti. Prekidaj. Đura. Ajde, sedaj, donesi sok, brate, gladan sam ja. Evo sok, brate. A jebote, Miki. Pa šta, brati, pričamo s Đurom. A Đura Sević, ajde. Koji sok sam uzao, Miki? Sve ima ovdje. A što si nerao sam, brati? Drži ovo. Ajde, okay, ljudi, ajmo tamo. Jel u redu sa snimcima? E, sedi, dobro su nisu snimci. Loši klipovi, sedi slobodno. Sedi. Sedi, brati, sedi, odmori, jebote, vidim nešto da sam uzao. Ajde, Miki, sedi. Ljud sam na sebe. Uzao sebi, kako je to sok? E, ljudi, svaka čast za ovo. Lion je ekstra čokoladicu, uzmi. Hvala. Ljudi. Samo nešto da pogledam. Ajde. Čekaj, stavim na speakerphone, ko to zove, čekaj. Halo? Halo? Ko je to? E, ovdje je brat... Brat Nikola. Koji brat Nikola? Pozdrav za Simija. Ko je to? Bože, ne blokiram. Ko ti je ovo zove? Čekaj. Može neka devojka šta? Halo? Halo, mi ti? Ko je to? Pa ja sam Milojko Petrović iz Bobušica. Pa, ovo, ti mu dugoš možda pare. Šta ste mi radili? Nisam ništa, samo reci. Ako ćete gdje ste zajedno djete našalice. Au, prekide neki... Prekide, brate, to su neke budale. Znaš šta? Da li je realno da te toliko zaustani? Halo? Halo? Vi ste nešto sjebali. Nisam, ali Nike mi, hoćeš da se kod njemu kjevuje? Evo ti kažem ti, Nike mi jebote, mislim, ne razumijem zašto. Znaš šta, javi se, ne smiješ da prekidaš ljudima zato što moraš da mu kažeš nemoj da zoveš. To je što ih budi nervoz. Halo? Nis ti dao broj njih, nego. Halo? Ko je to? Slibov. Čekaj, ovo je mnogo broj. Vi ste nešto uradili onaj prank kao što si pre neke godine radio. Nike mi, ako treba, znači ne znam, ajde, javi se. Znači ti neko bi ovaj broj, ti si mu lajeo jučer. Halo? Halo? Ko je to? Ajko prijatelj. Ajde, psuj ga! Psuj ga! Ajde, tam si ili! Možeš brej tamo! Znači, koga te vrijeđa? Halo? Miki! Molim. Ne si imaš li skoro sve ovdje? Ne si im platio! Mani, brate, javi... A moguće da te toliko ljudi zove? Vi ste nešto objavljali. Nisam majke, već da se kunem, juče si u live-u rekao svoj broj. Halo, da li se čujemo?
ovaj policajac. Učimo krizu, lova do neba! Lova do neba, ti! 30 sekundi da odgovorite na naše pitanje i osvojite vrtoglavi 750... Reci, može! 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 Vi ste riski ideja! Kada je počeo? Kada je počeo? Nema veze. Loš kviz. Halo! Aj, psuj. Halo! Ćao! Cure! Kako ste? Dobro. Ajde, muva, muva. Muva i umem ja. Ajde, pričaj. Koje ste godište? Koje ste godište? Hype. Vi ste objavljeni moj... Nisam, majke mi! Juče si live-u pokazao svoj broj na Streamlabs-u. Jel to devojke, jel to devojke? Da. Hajde pričam, uvaj Miki. Ma tvoje su, veruj mi, odakle ste? Kruševac, sutra idemo tamo, hajde. Ja, teško. Uvaj, uvaj, koje godište Instagram, da li koje su plavuše, ali imaju... Nemoj da mu. Uvaj, pite su plavuše. Uvaj, možda ti to bude žena koja ti rodi decu, hajde. Hajde, Miki, napriči malo od Mihajla Madića, ajde, pravo, zovi. Ne mogu. Reci samo, el, kako si? Kako si? Evo, dobro. Nemaš kompjuter? Čemu? Dokasi. Nemoj da gledaš još više do dobre devojke. Čekaj, ko mene to non-stop zove? Vrati, stan. Nema, znaš šta ja mislim da se desilo? Jedan dečko, zove se Pavle. On je otišao na Instagram, objavio neke, kaže, ovo Mihajlo broj. Halo! Dobar dan. Dobar dan. Zovem povodom oglas. Koji oglas? Ti si stavio oglas neki. Ajde, reci. Yes? Za ovu klimačicu i prasačicu mozga kod vas. Ne treba mi to. Šta si rekao što reci piti ili šta? Ne znam. Šta si, šta prodaje? Pa ne prodajem, kupujem. Šta kupuješ? Šta te zanima? Pa prasic i ova klimača što se stavio na oglas. Ti si stavio mačke na oglas? Nisam. Zoki nešto, sad dobro, nećemo to, samo snimam nešto, Zoki. Moji mačke. Ma nešto, neki mačke, prekinem. Ma da, prekinem bo da ovo. Ej. Čekaj, Zoki, snimam samo. Non stop ne, non stop, zove neko. Zoki, sad ga počinju zvati ljudi. Zato što ju ču live-u, javi se da im ko je ta budala. Halo. Halo. Što mi se ne javljaš? Au. Pa čemu je problem? Nisam stigao. Šta je, po čemu je problem? Ispiti tebe i Zorana Madića, si čuo? Možda ti se ništa ponovio. Uđe, da istuči tebe, aj ti ne... Prestani više da me zajebavaš. Čuo? Ako prekini budali, imam kožu se ti njima kurče djeveš. Čekaj, vi ste... radite klip. Najke mi! Jel treba da se kunem? Znaš šta, ćeš ti YouTube live, ovo neki probaje. YouTube live je pisalo tvoj Mihajlo Matić broj i pisalo ljudi su rekli ovo broj, ja sam rekao ne, rekao nemojte zvati. Više ovo je problem. A non stop me neko tata javi zove. Javi se budala. Na šta te zove, na telefon? Na telefon. Sad ćemo da se jedemo, sad ćemo zove, pa to te zove svaki dan tako i što je sad, što to... Ne, i drugi broj mi. E, stani, sad ćemo se javiti. Drugi broj. Daj odavde bre. Daj da me vrate. Sedi. Čekaj. Halo. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, možda neki dobro čovjek. Lu, Beti. Halo, Vanić. Jeste. Ovaj, te ja sam da pitam, znate za ovu stolicu što treba da vam pošaljem? Koju stolicu? Pa vi ste kontaktirali nas. Pošaljit ću pošaljit sutra. Pošaljit sutra. Pa ne mogu da pošaljem sutra, možete vi izaći tada napolje. Ne znam. Evo, možda vam piš to. Ja vam tu odam. Evo, ne vrat se. Halo? Ne mogu da se. Reci maš. Ne mogu da se javim. Nemojte tako, mi ćemo da raskinemo saradnje sa vama. Raskinuti saradnje, zubit ćeš sve pare. Volimo, reci i šalj. Šaljite stolicu. Pa, dobro, poslaćem vam, ali ja bi želao da se nađem. Pa gde, iz kog ste grada? Pa ja sam tu, blizu, Alicinac. Nikad... Neko bi najem reći, ti si prevar. Čemu? Prevar, ali hoće da se vidite uživo, da svašta uradite. Prekini. Nemojte ni sa kim da se vidiš uživo. Ajde, javi se, možda je neka devojka. A ja neću to da se javljam. A brati, nađeš neku devojku dobro i to tu završiš, napravimo decu i ćao. Kaži Zoki da ja ostavim on broj negdje. A? Uki! Molim. Strašno. Gde si, Miki?
Slušaj, Mihajlo Mladić, Zoran Mladić je rekao sad Bibiju da je on ostavio broj slučajno kad je snimao onaj Vligalac. Te, slušaj, sad... Ja ću isključiti, ne mogu više, ne mogu više. Samo se izderi na njega i izderi se na njega i reci, aj još jednom Zori vidjet ću da ne smije. Ne mogu više, samo sad čekaj, neću da, sad. Neću da se javim. Sad se, ajde. Reci mu ne zove. Ko je to? E, Pederu. Ne, sad, ne sad uštičemo se. Ajde samo probaj da me nazoveš pa će vidiš. Mihajlo, puši ga i ti, moj imune. Možeš, blokiraš i to je to, možeš bes, pokaži bes. De, nemojte više, molim vas, neću više da se javljam. A šta, ko je devojka neka? A neću se javljam, gledaj koliko poruka imam, brate. Čekaj, javi se, iskurči se. Halo? Halo? Da, to je Mihajlo? Da. Ti si dužan, meni dužan neće pari. Nisam dužan. Neću mu da ubići te. Reci, ajde, može cudiš. Kako nisi, gdje se ti ide, da? Nisam dužan. Čekaj, nemo. De, isključit ću telefon. Dobro, nemoj da se nerviraš, možda neka devojka zove, hoće da spravite djecu. Vi ste mi dali broj. Nisam Zoki slučajno stavio. Halo. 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 Ajde, Zoki, nije dobro. Jesi, Miki. Kako si? Sveka. Isključujem. Zavi se, brate, nemoj, isključi se. Ja neću, moram da prekinem, nemojte recim, da me... Šta je, ko zove? Ko zove? Samo reci ko zove odmah. Vimo SMS. Dobro, stani, nemoj da se neću više, ne. Dobro. Vimo SMS. Ja ti nisam simi glavu, rekao ne slušaj hitere, znači si mogu da ti pušu. Viš da ima i ljudi koji te vole. Hoću da ugasim ovo, čoveče. Alo, majmune, što mi muvaš ribu preko megla, nemoj sad da dođem u piro da te prebio. Što muvaš, devojke? Ne muvam. De, ugasit ću telefon, nemojte, molim veš više. Dobro, ajti se, ne možeš tako da smeruješ. Javi se još dvojici, još trojici, to je to. Pa vi ste dali moj broj. Kako ja? Ja sam iz susjeda radnje, kako sam ja dao? Kako se ja mogu dati? Ja sam upalio igru sa Magarijo. Ja sam slušao sad dijalog brata, nisam ništa radio. I šta sad radimo? Sad svi imajte broj. Pa mora da menjam broj. I ovo, Miki. Čebo, mamu, koje sranje, samo sranje se dešava, jel? Nisi pađio. Nisam. Neko objavio, možda Matija. Matija stup. Možda i Zoki, a? Ne znam. Brate, možeš da paziš. Halo? Hala! To je Mihajlo Matija? Jeste! Znam gde živiš, znači nemoj... A jedan na jedan u Matičnu! Imaćeš problema... Gde će ćeš ljudi? Šamarat ću te. Ošamarat ću te, brate! Znam da živiš, smiriš. Maš. Idem. Hajde. Ko je to? Da. Halo. Hajde. Tako Mihajlo Mladić. Hajde. Dobro, nemoj biti toliko nervozno. Halo. Gde si, bre? Čemu, Flex? Imaš li kompjuter? Imam, pa aparat. Aparat, a? A, pa kvočeš, a? A gde je... Ko gde je? Zoki. Sad će ti Zoki moj dođe na adresu. A što si tako opasan, lepo te pitam. Šta je klošar? Šta je klošar? Vidi ga mali. Au, sad li ćeš mi da me provociraš, a? Ne. Pa šta, Flex, šta si ti... Ko ti ošalje poruke, Miki, šta se odešava? Bićeš u problemu, vraćaj... Brate, pare, znam sa kim si, odgovori odmah, bićeš u problemu, veruj mi. Pa to nije lepo od njih, brate, nisam ništa uradio loše. Ajde neka kaže. Brate, i šta će ti podam toga uraditi? Vratit ću mu pare. Pa, nisi mu dužan. Alo, jel to Mihajlo, treba mi tvoj otac, dogovorili smo se za drva neka. Čemu drva, brate, čemu? Pa nimaš drva? Nimam kući, šta će? Au, brate. Halo? Ima da ti zapalimo kuću, bre. Ovo je opasno, brate. E, ovaj to što je napisao, njega ću ja da nađe. Njega će ovaj da ga nađe. Ma šta ako su vam, nemoj se zjebaš. Ne zjebavam se uošte. Sad ćemo ga nazvati, jebat ćemo ga u usta. To je ono što se napisao. Znači, i reci kome ćeš ti da zapališ kuću. Javi se kome ćeš ti da zapališ kuću! Čemu, Flex?
A koji flex? Kakav flex, to je cringe. Dobar dan, ko je to na telefonu? Da li želite da uručite gaće? E, jebe, neću da cujem! Zbog čega, gospodine? Te, nemoj... Čega ste toliko nervozni? Koje si godište? Jel ima nekih problema? Nema. Pa zbog čega se derete? Pa što me zovete? Pa ja znam u vezi reklame. Ne treba mi reklama, šta će mi? Pa za gaće. Koje gaće? Gaće. Čemu uznemirenost? A, sigurno. Imaš lep glas. Hvala vam. Koje si godište? To ne smem reći. Kako ne smeš da kažeš? To je normalno. Ne smem. Gazda mi je zabranio. Opa. Koji patija? Kako? Ko je taj gazda? Pa sad. Pera. Da li sam? Prekide na sebe. Mihajlo, ovde, šta hoćeš? Slušaj me, Mihajlo. Znači, sutra ako ne dođeš u školu, skupim se na tebe. Ja ću da dovedem bandu, imam bandu, e! Šeri! Imam bandu! Da se vidimo s kockom, da ubit ćemo te, brate. Aj, probaj samo. Spalim te, da. Ubit ćemo te, majmune mali. Jeli, jel smeš ti da preciš na moj sestri, majmune mali, jeli? Slušaj, još jednom li me pozoveš? Znači, imaćeš posla, imaćeš posla sa mnom. Imaćeš posla s mojim roditeljima, veruj mi. Jeli, jel smeš ti moju sestri da pretiš, boli me kurac za sve? Ne smem nego, a ti meni što pretiš, kvo hoćeš be? Slušaj, prolazimo ti sutra na gajbu, ubit ću. Probaj, aj samo probaj, probaj samo pa će vidiš. Ubit ćemo te, majmune. Zoki, donosi kalaš! Donesu ti ja, bre, Kevicu, ubit ću te! Mrš, bre! Kakav klošar, mali. Klošar, bre. Nema Kevicu, je loše da psuje. Mamicu. Halo! Halo. Ko je to na telefonu? Dobro veče. Dobro veče. David i Mihajlo Mladić. Jok Pera Janković, priče je. Vidio sam broj. A? A čemu zvanje, brate? Pa, stavio je vaš broj i neko na glas. Tere ovog kurac. Halo! Halo! Ja ću biti! Gde si, mace? Maco moja, što me zoveš? Ko ti dao da mi vratiš pare? Dužan si mi 20 evra za uslugu što sam ti prao košulju, gaće, čarape i što sam te kupao. Če ti ću ja brknem u ono, da znaješ. Nije. A Mihajlo? Ou. Ou, jo, a stvara te pitam. A kog mi? Šta je? Zvam. Pa znam, ne. Šta me zoveš više, brate? Koji ti je đavo? Obrisi spomišće. A? E, ja ne dođem tamo na gajbu da ti pokažem ja tebi. Ajde će dođem da vidiš, brate, čemu zvanje, brate, ja, uzrujavaš me, brate, ja sam pijan, mogu svašta ti napravim. Pa sve, ti si ne. Ne, slušaj, ti si najveći, onaj, da izviniš. Idemo 100 grama crnog čeraka. Koji crni čerak? Je to onaj hamburger? Wow. Izađi ispred kuće, imamo 100 grama crnog čeraka. A, sigurno. Čemu lažne informacije? Dakle, znam da su lažne. Maš! Brate, jadan objavio moj broj telefona, idem ja, znači, zajebi mene, znači, objavio si namjerno. Nike, brate, to objavio sam, a šta se ljutiš toliko sad? Pa jebi ga, nije fair od tebe, brate, iskreno. Čemu to, brate? A, brate, te ja sam samo da snimam neku sprednju i to je to. Pa okej, brate, u redu, ali nije bilo iskreno lepo od tebe. Ali ovo, evo, ovo je tvoja prava kartica, brate, to smo se zezali. To je tvoja prava kartica. Ovo je sprednja, brate, koji ti kurac? Šta je toliko prsio? Bolje zvajde. I kamera tamo snima, pa da li ste realni, braća? A, brate, nemoj se ljudi, šljubite, brate. Ajde. Ajde, brate moje, lagano. Znači, ljudi, vidjeli ste mi...
što, brate? Zato što si objavio broj telefona. Ali pitu sprnjamo, evo tvoj broj prava kartica. A jebi ga, sad si tek meni rekao, izvini. Ljudi, znači to čiči ovoga videa, nadam se da se žili Miki baš prso na početku, kasnije ja mislim da je provalio možda da snimamo ono otku, znam, tako da... Nisam provalio, nisam, brate, nisam. Dobro, brate, sad je gotovo sprnja, sad ćemo vratiti, to je to, koji ti kurac je. Tako da, ljudi, to je to, pokidajte obavezno sa lajkom, Miki, da pokušamo 30.000 lajka. Ajde, može i 40, ali 30 onako. To je to, ljudi, vidimo se u nekom narodnom klipu. Ćao! Piš!